Meni je večeras pripala čast i zadovoljstvo da otvorim već tradicionalnu četvrtu buzijadu u gradu Pirotu. Mislim da ćete se složiti sa mnom da ovo jeste najradosnija i najsrećnija trka na svetu. Ove bebe naše koje danas muze, već sutra staće na svoje noge, učinit će prve korake, naša je obaveza da im trasiramo put ka bezbednom i srećnom odrastanju. Mi Piroćanci Pirot promovišemo kao dobro mesto za život. Ja verujem da Pirot jeste i dobro mesto za odgajanje dece, a trudit ćemo se da bude još bolje. Gradska uprava Pirot, grad Pirot, Savet za populacionu politiku je ušao u programe koji se već sprovode. Biće revizije postojećih mera podrške porodicama sa decom. Ja se nadam da će one uskoro biti i usvojene, a cilj nam je da stimulišemo rađanje, višečlane porodice, što više dece u porodici, a naš je zadatak da olakšamo roditeljstvo i kroz finansijsku pomoć, a i svakako kroz razvijanje novih usluga. I podsjetit ću vas samo, jedan od projekata koji se trenutno sprovodi sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju, a to je rekonstrukcija vrtića Neven, kupovina ginekološkog stola za dispanzer za žene u Pirotu, savremenog kardiotokografskog aparata kojima se slušaju tonovi beba. Zatim, podsjetit ću vas da majke sa troje i više dece su ponosne vlasnice kartice 3+. Pomenut ću i podelu autosedišta do 30. juna. Sve naše novorođene bebe su na poklon dobile autosedište. To je nešto što je ovako jako sveže, pa sam to pomenula. Biće toga još. Svesni smo trenda depopulacije. Deca su nam preko potrebna, ona jesu naše blago i treba da svi zajedno učinimo sve da ih bude više i da Pirot bude grad dece i grad mladih. Hvala svima vama koji ste se odazvali i hvala Udruženju građana Roditelj koji nam omogućuje ovako i organizuje ovako lepu manifestaciju kao što je Buzijada.